Zločince u zatvor. To je tema tribine na kojoj će večeras u prostoru Miljenko Dereta od 19.30 sati govoriti i naš gost. Kome je sve mesto iza rešetaka? Koliko je zločinaca stigla kazna? Da li nas i ko nas vraća u 90. Broje li se i srpske žrtve na prostoru bivše Jugoslavije? Koga on krivi, a ko njemu na teret stavlja govor mržnje? Gost uranka je Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Ja mu želim dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, kada smo dogovarali se za ovo gostovanje, rekli ste da će večeras biti održana tribina. Tamo će biti govornici Aida Ćorović, Aleksandar Olenik, Balša Božović i vi. I strahujete li da bi u ovoj podeljenoj Srbiji neko večeras mogao da spreči skup ili da izazove incident na neki način? Jesi shvatate vi šta ste vi sada rekli? Da je vaše pitanje prvo o skupu gde treba da se razgovara o tome u kakvom je stanju društvo, da li strahujem da li će doći do incidenata koje će mogu da izazovu fašisti koji su apsolutno već postali ono uobičajena fauna na ulicama našeg grada. Jer razumete do koje mere je sve to posledica činjenice o kojoj mi upravo večeras imamo nameru da govorimo? A to je da kad vi prestanete da kažnjavate zločince, onda dolazite u poziciju da time kažnjavate nedužne ljude. I zato je uslov svih uslova normalnog života da zločinci ne mogu da budu mirni i da kao eto imaju ljudska prava koja im eto ne dozvoljavaju da idu u zatvore zbog zločina koje su počinili. To su priče za malu decu. I upravo je to cijela priča. Upravo zbog vašeg pitanja, da bi prestalo da se postavlja, su neophodne ne ovakve tribine samo, nego jedna široka društvena akcija da se ne šalju u zatvore, ja se sećam odlično raznih klanova, gangova, ne znam, grupacija, ovakvih, onakvih, makina, grupa, zemunski klan, sad ne znam, ovaj Belivukov, drži ne daj. Sad treba, ali uvek se iznikne neki novi. A zašto? Zato što se sve to događa kao neki oblik uzajamnih nesporazuma unutar dogovorenih kriminalnih aktivnosti, a ne zato što su kršili zakon. E, to je ono o čemu će biti reći večeras. A koja grupa večeras vama može da spreči ovaj skup? Nijedna. Sigurni ste o tom? Pa, mislim, kako da vam kažem. Ja se politikom bavim više od 30 godina. I ovo nisu najgora vremena u kojima to radi. Držao sam tribine, recimo, 92. godine, jednostavno mi je upao na tribinu u Somboru paravojna jedinica Vukašinšo-Škoćani, tako su se zvali, pa su povadili ove škorpione i ručne bombe i razjurili skup koji se odigravao u zgradi Skupštine opštine Sombor. Hoću da vam kažem, mislim, viđali smo sve i svašta, ali jedno znam, sve su to kukavice koje pobegnu odmah po sto, čim naiđu na nekoga koja je spreman da se suprotstavi. Mi smo uvek bili spremni da se suprotstavimo, pa smo to spremni i sada. Dobro. I možemo li večeras, evo i već iz ove najave, možemo da naslutimo da će Ratko Mladić biti tema? I zašto ponovo Mladić? Pa nije on tema. Ako je on iza rešetaka. Nije on tema zato što mi to tako hoćemo, nego zato što ta tema nije završena. Kako? Pa nije završena iz jednostavnog razloga što ako vi gledate svakoga dana da se crtaju njegovi murali i ne znam, se prave nekakve slike. Dobro, ali on je čovek iza rešetaka, osuđen. Vidite, nije poenta, ovo se zove zločince u zatvor, ali zatvor nije tu samo penološka kategorija. Nije to pitanje izdržavanja kazne, nego je pitanje i odnosa prema tome. Ne može Ratko Mladić, koji je inače kukavica najobičnija i bednik, da bude heroj u ovoj zemlji koju je svojim kukavičlukom doveo u poziciju da niz godina bude pod sankcijama, da tavori, pati i tako dalje. A sad na jedan put je on heroj. Zašto? Zato što, eto, Bože moj, on je vodio jednu akciju. A kome je on heroj? Koliki deo Srbije misli da je on heroj? Nije uopšte važno. Kako nije važno? Vrlo nije važno.
Zato što ako biste počeli da razmatrate da li je važno šta misli većina, onda biste još uvek imali okolnost da većina misli da je zemlja ravna ploča. Ima stvari o kojima ne možemo da se pogađamo. To šta ko misli o nekome je jedna stvar, a šta on jeste je ono što kaže sud. A sud kaže da je on teški ratni zločinac optužen za najteža dela protiv čovečnosti, uključujući genocid. Dakle, nemam ja šta i dalje. I on je sad dalje iza rešetaka. Tako je. Ali je problem u tome što nije iza rešetaka u glavama ljudi koji potenciraju čitavu tu priču. Jer su u vremenu Ratka Mladića postizali ono što ni u jednom normalnom vremenu ne bi mogli, a to je da upravljaju sudbinama svih građana ove zemlje. Dobro, ali čekajte. Sad kažete nije važno šta misli većina. Većina odlučuje o svemu. O ovakvim temama. I ne može većina da odlučuje o svemu. Pa kako ne? Vi kad izađete na izbore, onaj ko dobije većinu na izboru, on vam čini vlast, on pravi vlast. Posle toga sve ide kako ide, znate. Upravo to što sad govorite je i tema ove tribine. On čini vlast, ali ne čini sve vlast. Nemojte zaboraviti da postoji nešto što se zove ustav. Ustav je nastalo od reči ustava ili ti brana vlasti. Ustav je važniji od vlasti, jači od vlasti. I ako u Ustavu piše da je ova zemlja sekularna država, onda je ona sekularna, a nije teokratska kao što... Pa je li, a šta vi kažete? Rekli ste i da je to, kako ste rekli, pravoslavna džamahirija. Tako je. Je li dalje mislite to? Pa ne znam šta da mislim. Pogledajte fakta. Pogledajte vi na šta liči činjenica da vama državni organ par excellence, policija je državni organ par excellence, vojska je državni organ par excellence, slave verske praznike. Pa to je nemoguće, jer u sekularnoj državi postoji neutralnost prema verskim praznicima. Znači, nije protivna, ali postoji neutralnost. Ako građanin, Tomislav Nikolić, recimo, unosi badnjak u svoju kuću, to je njegovo ljudsko pravo, za koje ću ja da poginem da on može da ga ostvaruje. Ali ako Nikolić, master Tomislav, kao predsednik Srbije, unosi u predsedništvo Srbije badnjak, to je narušavanje sekularnosti, on pravi protivustavnu stvar i zbog toga bi morao biti spenjan. Ja sam o tome govorio i već tada, kad se to događalo, ali niko to nije hteo da sluša. Razlika između građanina i države je u tome što je građaninu dozvoljeno sve što mu nije zabranjeno, a državi je zabranjeno sve što je nije dozvoljeno. A nije niko dozvolio da ova država postane teokratska, čekajte, i da postane... Čekajte, gospodine Čanak. Zašto bi nekome smetalo ako neko obeležava svoj verski praznik? Ko obeležava svoj verski praznik? I Tomislav Nikolić je Srbin, ima pravo na svoj verski praznik. Ima, ali predsednik Srbije nema. Zbog toga što predsednik Srbije je institucija, a Tomislav Nikolić je privatni građanin. Privatni građanin ima dobra, to pravo... Dobro, ali sad ne sećam se da je iko me branio da proslavlja bilo koji praznik na bilo kojoj funkciji bez obzira od institucije. Pa tu jest problem. Što je to problem? Pa problem je iz jednostavnog razloga što to niko državi nije dozvolio. Jer u Ustavu jasno piše da to nije dozvoljeno. Je li Macron sme da slavi Božić? Naravno da sme, ali ne u Jelisejskoj palati. A dobro, neće sigurno zvati svoje privatne goste u Jelisejsku palatu, ali može da ga obeleži na neki način. Može da ga obeleži, ali ne može, shvatate li da govorimo o različitim stvarima. Govorimo o tome da je kada vi verski praznik u sekularnoj državi sprovodite na državnoj funkciji, u koordinatama državne funkcije, vi time kršite načelo sekularnosti. I to je cela priča. Privatno može da radi svako šta hoće. I to je njegovo pravo, za koje ću ja, ponavljam, da poginem da ga on ima. Ali da Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije, sekularne države, ima krsnu slavu, to je nedopustivo. Nedopustivo zbog toga što u sekularnoj državi se ti praznici ne mogu sprovesti zato što je to se nekome dopalo, nego zato što je to naređeno. Jer je vojska i policija su organizacije koje su zasnovane na principima subordinacije jednog komandovanja. Drugim rečima, oni nemaju svoju volju, oni samo sprovode naređenja. Dakle, neko je naredio da oni vrše verske praznike, to jest proslavljaju verske praznike. Time je narušio sekularnost države, time je napravio delo protiv Ustava.
Dobro. Sad, kada pričate ovo... Pa nije dobro. Pa dobro, evo, sad ćemo da vidimo koliko nije dobro ili jeste dobro. Sada kada pričate o ovome, oko ovoga ste se sporili i sa vladikom Irinejom, je li tako? Nisam se ništa sporio s njim. Nisam se ništa sporio s njim, nego je on... Dobro, je li vi sad odgovarate indirektno na tekst koji je on pre 2-3 dana dao u Novostima? Intervju, pardon. Pop Bulović je napravio taj tekst autorski u večernjim Novostima u prošlu nedelju. Prošle nedelje je objavljen. Dana nedelje. Dve nedelje, pošto sam ja gostovao u Sarajevu na Face televiziji kod gospodina Senada Hadžifejzovića. U svakom slučaju, to što je tamo napisano u tom tekstu je Jan Galimatijas, koji ne bi sad ni pokušao da prepričavam, ko je čitao zna, ali je problem drugi, što je opet prekršen zakon. A prekršen je zakon zato što u zakonu jasno piše da demant teksta u kome je neko naveden mora biti u istoj formi, u istom obimu objavljen u prvom sledećem izdanju tog lista. Jesu vam objavili? Nisu objavili. Danas je bilo posljednji dan da su mogli da nađu bilo kakav razlog da ga ne objave, jer ja sam već u utorak poslao večernjim Novostima taj tekst. E, dobro, evo, pošto nisu objavili, šta ste rekli? Šta ste odgovorili na to? Evo, recite nama sad ovo. Jako je dugačko. Nećemo toliko dugačko. Pa, kaže. Pa, dobro, možemo, umete vi to i kratko. U toku današnjeg dana će to već se naći na društvenim mrežama i ko hoće naći će. Ali ono što je suština, to je da... A šta vam je zasmetalo u tom tekstu? Zato što on kaže da ste kršteni pre, koliko, 20 i nešto, 90. godina u jednom fruškogorskom manastiru. U Velikoj Remeti, da. Dobro. I šta je sporno? Pa ne, ja pitam vas, ili vam to zasmetalo ili ne? Pa što bi mi to smetalo? Pa ja sam se krstio zato što me moj drug iz detinstva zamolio da budem kum na krštenju njegovom sinu. Pa sam ja zbog toga odradio tu formalnost, jer inače ne mogu da budem kum na krštenju. I to je ceo moj odnos sa tom institucijom marke Srpska pravoslavna crkva. Ali je stvar u tome što je taj moj čin da se krstim zato da bi mogao da budem kum, jer se kumstvo ne odbija, mnogo časniji, pošteniji i ljudskiji od onih kojih su sada prepune crkve i u prvim su redovima. Znate, jer sam ja to uradio iz privatnog razloga i nikada nisam to ni spominjao ni bilo šta. A onda su oni to izvukli kao, eto, dokaz mog konvertitizma, Bože moj, trebalo mi za političku karijeru da se krstim. Bipolarne ličnosti, kako se kaže u intervju. Pa, ja ne znam kako su sad na jedan put postali stručnjaci za poremećaj ličnosti, ali je sasvim sigurno da moj odnos prema crkvi je vrlo jasan. Ja nemam ništa protiv Boga, ali imam ozbiljne konflikte s njegovom zemaljskom administracijom. A kako ste vi postali stručnjak teolog? Ko kaže da sam ja stručnjak teolog? Vladika. Pa zato što nije čitao, nego je, nije slušao ono što sam govorio, nego je dobio transkript. Znate, to vam je taj tip ličnosti koji se bavi presretnutim emisijama i transkriptima razgovora. Pa nije slušao, gde sam ja govorio o tome da nije tačno da je u SFR Jugoslaviji bila takav teror nad crkvom i tako da je, kao što se sada priča, jer sam ja lično, mene moj otac vodio na Božić kod naših prijatelja Jovanovića, koji su ljudi religiozni. Evo, to i on pominje isto u intervju, i da ste vi sve svoje znanje o teologiji, o veri stekli iz, evo sad ću da vam kažem i kako, upravo kod tih prijatelja Jovanovića, kod kojih ste slušali Roždestvo tvoje, je li tako? Tako je, da, tropar u povodom Božića. Ali je stvar u tome da ja sam govorio o tome... Pop Bulović laže, mislim da budem ja vrlo precizan. Laže i izmišlja. Zato što je uzeo i istrgao iz konteksta ono što sam rekao. Ja sam rekao samo to, da meni ne treba niko da uverava. Ja sam živeo sa tim i sa ljudima koji su bili aktivni vernici i tako dalje. I ja nemam nikakav problem s tim. Ja imam problem sa licemerjem, gde sad kad im je jednom krenulo ova prevara sa litijama u Crnoj Gori, sad na jedan put najavljuju ulične proteste u Novom Sadu zbog stanja u kliničkom centru, to je kadrovske politike u kliničkom centru Vojvodine. Je vama jasno o čemu se tu radi? Pokušavam da shvatim. Radi se o tome da se crkva ne bavi svojim poslom, nego se bez izbora
A koji je posao po vama Srpske pravoslavne crkve? Pa sasvim sigurno je nije posao da bez izbora vrši vlast. To sasvim sigurno nije. Ako hoće da se bave politikom... A kako se SPC petlja u vlast? Pa jesam vam sad rekao. Ako će da prave pritisak uličnim demonstracijama, ne učestvujući u izborima, na to kakva će biti kadrovska politika osnivača kliničkog centra Vojvodine. Čekajte, ali evo, vi ste imali evo, i litije koje ste pomenuli u Crnoj Gori, imali ste pritisak i s jedne i s druge strane, protestovali su i jedni i drugi, izlazili su i ovi što su bili u litiji, izlazili su i ovi Milovi što su protiv litije, vi ste bili dole. Imate sad ekološke proteste, znači, to je pritisak koji se vrši. Svako ima pravo da pokaže svoj... Jeste vi šalite sa mnom? Ne, ne šalim se. Ako se ne šalite, onda bih vas morao podsjetiti da ovde ne govorimo o građanskom protestu, ne govorimo o protestu koji organizuje crkva pod izgovorom verskog obreda. Su različite stvari. Ne može crkva da kaže mi ćemo sada da pravimo verski obred, a onda na verskom obredu da ispoljava, da izbacuje političke zahteve. I to, pazite, zahtev da se, ne znam, u kliničkom centru Vojvodine vodi ovakva ili onakva kadrovska politika. Po čemu mi razgovaramo? Pa to znači da će iz crkve da se diktira ono kao, ne znam, spisak urednika javnog servisa. Hoće, recimo, ili bilo čega takvoga. Jel stvarno mislite da je to uloga crkve? Dobro, a laže li vladika Irinej kada kaže da ste vi popove nazivali pogrdnim imenima i zašto niste to isto govorili za hodže, za rabine i šamane i za... Lamaiste. Lamaiste. Prvo, zato što šamana, lamaista... I toga nema u mom okruženju. Dobro. Tako da sa njima nemam neki nesporazum. A rabina ima? A što se tiče odnosa sa rabinima, obzirom na to kolika je jevrejska zajednica kod nas, mislim da bi bilo malo neumesno da se mešam u njihove stvari. Tim pre što sam ja Srbin i u tom smislu mislim da je mudro prvo čistiti u svom dvorištu, jer kako kaže u Evanđelju po Mateju u besedi na Svetoj Gori Hrist, licemeru prvo izvadi brvno iz oka svojega, pa onda vadi trun iz oka brata svojega. Dakle, hoću da kažem da je sve to jedno licemerje kojem sada svedočimo. Što se ja ne raspravljam sa hodžama? Pa zato što imam prijatelja Senada Hadžifejzovića, novinara i urednika, znate Senada Hadžifejzovića? Naravno. E, Senad Hadžifejzović je taj koji se sa Rejsu Lulemom u Sarajevu do krvavih očiju svađa oko korupcije, oko krađe, oko svih onih negativnosti koje se događaju u islamskoj zajednici. Jer je on deo tog miljeja. I to je jedini put. Jer onog momenta, ako ja to budem radio, ili ako bude Senad Hadžifejzović došao u poziciju da treba da se raspravlja sa popom ili ne. Dobro, a zašto vi, ako kažete, hoćete da čistite po svom dvorištu i da krećete od svog dvorišta i vi ste Srbin i to vam je prirodno da imate pravo da krenete prvo od Srpske pravoslavne crkve, zašto onda vi, kada kažete, kada govorite o pokojnom patrijarhu Pavlu, kažete rahmetli? Zato što sam govorio na sarajevskoj televiziji gde je to uobičajen način oslovljavanja nekoga ko više ne živi. Pa znaju Bošnjaci odlično šta znači pokojni, kao što i mi znamo rahmetli. Što ste morali da govorite? A što ne bi i to rekao? Pa ne, evo, pita vas, a čemu? A ja vas pitam. A vi vrlo dobro vladate i materijom i terminima. Zašto? Naravno. Odgovor je vrlo jednostavan. Zato što ako hoćete da razgovarate sa ljudima, je li vama to uvredljivo? Meni ne, ali... Je li vam uvredljivo? Ne, nije mi uvredljivo, ali nije prikladno. Zašto nije prikladno? Ako već govorite, pa evo upravo iz ovog pitanja sam vam rekao. Ako kažete da ste Srbin i da krećete od svog dvorišta, onda je pokojni patrijarh ili počivši ili je pokojni. To piše u ovome napisu popa Bulovića. Ali je stvar druga. Da pop Bulović... A dobro, znate i jednog Srbina koji bi, pardon, rekao rahmetli Irine i rahmetli Pavle ili... Koji bi to Srbin tako rekao? Vidite, ja sam Srbin po rođenju, nisam po zanimanju. Zanimanje Srbin? Moje? Je li zanimanje danas biti Srbin? O, da. Da, i to unosno. Pa je ova Mile Dodik. Čekajte. Šta ćete bolje zanimanje nek Srbin? Ali sam teo da vam kažem drugo. Kada odem u Crnu Goru, kada oni imaju
tri slova kojima se razlikuje crnogorski od srpskog jezika. Še, že i dz. Ja lično mislim da su sve to samo dijalekti jednog te istog jezika. A da su ove, kako se zove, odrednice državne posledica državnih politika. Međutim, iz poštovanja prema ljudima tamo, predsedniku, recimo, Crne Gore, ja ga uvek, kada se sretnemo, oslovljam sa presjedniče. Jer kad se oslovi sa presjedniče... A je li mu to škodi ili godi? Nije uopšte bitno. Bitno je to da ja time pokazujem uvažavanje svom domaćinu. Isto tako, koristeći par izraza, ali samo par izraza, dakle, rahmetli ili šta sam još... Dobro, ali da li vi zaista mislite da... Izvinjam se, time sam uvažio ljubazne domaćine utoliko da pokažem da šta ću sad... Da li to nije isto kada kažete za nekoga ko u srpskoj, ko u Srbiji, ko u mišljenju... E pa tu vam stvarno nije gotovo pa nikakva podeljenost... Vratit ćemo se još ovde na intervju kad smo već počeli, mada mi nije bio cilj da krenem sa intervjuom Vulovića i da o tome sad raspravljamo. Patrijarh Pavle, znamo svi kakav je imao ugled, reputaciju za života u Srbiji. I sada kada vi kažete Rahmetli Pavle, dobro, to provocira veliki broj Srba. Zašto? Pa kako zašto? Pa upravo malo pre sam vam rekao zašto. Pa niste mi... Pa što vam je problem da kažete pokojni? Nije mi problem. Pokojni Pavle. Počivši patrijarh, evo. Nije mi problem. Dobro, to sad kažete, ali kad ste govorili ranije... Pa zato što sam sada u Vojvodini, a tada sam bio u Bosni. Sad ste u Srbiji. U Beogradu. Važi. A ovo je Beograd? Da. A, izvinjavam se. Nisam znao da se tako proširio. Dobro, pripadamo te. Da. Ovaj... Dobro, je li to vidi... Ovo je bila mala igra reči zbog vaše lokacije. Da li, prvo, vrlo ste vi svesni svog tona, intonacije kada to govorite. Ljudi doživljavaju kao da provocirate. I uvek nekako kao da imate tu sposobnost, gotovo magiju, da gurate prst u oko tamo gde ljudi najmanje žele i očekuju. A, jel te, vi sada meni spaberate moj ton i to što upotrebim neku reč na način koji je neobičan. Ja vam govorim ono šta vam se zamera i kakvu to percepciju ima kod ljudi. Naravno, u tom tekstu ovoga popa Bulovića, on me zamera što sveštenike nazivam popovima. Pa kako da ih zovem? Pa šta su? Ali mu smeta, zato što ne oslovljavam sa ne znam kakvim pijetetom i ne znam ovako i onako. Pa ne, ja nisam nikog vređao. Ja nisam nikog uvredio. Samo je stvar u tome što čim ja uopšte progovorim, se to odmah tumači kao uvred. Recimo, bivšeg predsednika Srbije Jugoslavije i posle i premijera Srbije, Koštunicu dr. Vojislava, sam uvek oslovljavao sa Koštunica dr. Vojislav. I ljudi su stalno mislili da se ja nešto s njim šalim. A meni je u glavi ostalo Vojislav dr. Koštunica. Ne, Koštunica dr. Vojislav. Koštunica dr. Vojislav, jer je to službeni način oslovljavanja kada shapse. Dakle, prezime, titulo i ime. To verujte mi da znam. Dakle, ide prezime pa ime i onda pođete sa nama i već dalje. I sada, svi su mislili da se ja nešto šalim. Ja se uopšte nisam šalio. Formalno obraćanje je stvar koju, kada počnete da primenjujete, u stvari čoveka dovodite do toga da je on funkcija, a nije voja. Jel taj voja, sloba, velja, svi ti nadimci su nedanput humanizovali ljude... A kako bi bilo u vašem slučaju? U mom slučaju nema toga. Nemate titulu? Nemate doktora? Prvo, nemam titulu. Drugo, niko mi ne zove po imenu, nego mi slučajno zovu po prezimenu. Čanak. Čanak. I to je to. I to čak ne ni Čanak, nego onaj Čanak. Pošto onaj Čanak, to mu dođe u srpskom narodu, to je onaj Maniga. A kako bi bilo kada bi vas jednog dana, ne daj Bože, hapsili? A što, kako bi bilo kada bi? A neko ispred ovoga. Znate li koliko sam ja desetina puta bio hapšen? Jesu vas, ne jasno, stvarno ne jasno. E pa ja ću vam reći, kad su me 20. put uhapsili, onda sam prestao da brojim. A jesu vam se obraćali tako kao što ste vi rekli? Da. Čanak Nenad. To je, mislim, i mora sam da znam JMBG na pamet.
Kad me pitaju. To se očekuje svakoga manje više. Neka, ali od mene se naročito očekivalo. Sve, zašto vam to sve pričam? Zato što smo došli u poziciju da samo zato što sam u Bosni rekao rahmetli patrijarh je drama, a verujte mi, kada u Bosni bilo koga kaže da je rahmetli, tu nema nikakve ni uvrede ni cinizma. Ne, ne, pa znate šta, ja dolazim iz sredine u kojoj sam rastao s muslimanima. Ja odlično znam, i to su mi bili najbolji drugi, ja znam da to ne možete nikoga uvrediti. Pa ja nisam imao nikoga da uvredim. Ja nikada nisam rekao svom drugu koji je musliman za njegovog baku, deku, rahmetli, nego sam mu rekao pokojni, a on je za moje govorio rahmetli. I nikome nije bio problem. Zašto... Zašto bi se morali prilagođavati ako ste u Bosni da koristite tu terminologiju kad se odlično razume i u jednom i u drugom izrazu šta ste mislili? Pa ako se odlično razume, šta je onda problem? Pa evo, do sad smo pričali o tome. Vi kažete nikog uvredili i ja kažem ne. Ja samo kažem da nije prikladno kad se razume i jedno i drugo. A zašto nije prikladno? Pa sam uvredio nekog? Ne. E, vidite. Upravo je sad tu poenta. U stvari, u Srbiji ste uvredili veliki broj ljudi. Koga? Zašto? Čime? Evo, rekao vam je Irine i koga i šta radite na taj način. Irine, priča svoje priče. Poenta je druga. Ja dolazim iz sredine gde sam učen od malih nogu, koja je multilingvalna sredina. Sve manje, ali nije to bitno. Bitno je to da je običaj da kada razgovaraš sa nekim, mu se obratiš, ako umeš, na njegovom jeziku. Ako ne umeš, umeš bar da kažeš dobar dan na njegovom jeziku. Obavezno, i to sam kao dete se uvijek čudio, kako recimo moja tetka u Subotici, kad uđemo u radnju, ona počne da govori mađarski, a nama prodavačica odgovara na srpsku. A šta je poenta? Prodavačica je mađarica. I sad, a tetka srpkinja. I sada, tu je čitav taj tanani odnos, bez obzira na greške, bez obzira na loše padeže, bez obzira na sve to, to je pitanje poštovanja. E, to pitanje poštovanja, kad vi dođete do toga da srpski jezik koji je dragocenost, po jednoj fascinantnoj stvari, a to je da možete se piše na dva pisma, vam se na jedan put pravopis koji je Vuk Karadžić pravio uređuje ustavom gde se oktroiše jedno pismo, jer, Bože moj, on nije dovoljno srpsko. Pa nije istina. Reč tisuća je reč koju je Vuk Karadžić koristio u prevodu Novog Zaveta. Pa dobro, ali evo... I zašto je onda problem koristiti reči koje svi razumeju, sve znaju, a u lokalnim koordinatama, kao kad sam bio u Sarajevu, znače dobru volju s moje strane. Znači, to je vaša bila dobra volja. Zar stvarno mislite da je to problem? Tad vam je bilo odsustvo dragocenosti srpskog jezika, to je bila dobra volja. Zar vi stvarno mislite da to nije dobra volja i da se to ne prepoznaje kao dobra volja? Uopšte ne bitno što ja mislim. Ja vam kažem šta misli većina Srbije. A otkud znate da je većina? Jeste radili istraživanja? Na kom uzorku? A otkud vi znate da nije? Pa, čujmo. Jeste li? Znam da niste. Znam da niste iz jednostavnog razloga što je to opšta navika, paušalnog osjećaja, većina Srbije misli. Jedno što niko ne zna šta većina Srbije misli. Pa većina Srbije misli da ste provocirali kada ste rekli za pokojnog patrijarha da je rahmetli. Ali ajde da se ne zadržavamo više oko teme jer ima svašta toga da vas... Pa vi ste... Da. Ste zakačili za to. Pa vi me vraćate uporno da je vaša dobra volja pored svih dragocenosti i svega. Ali ajde, nećemo to. Hoćemo se vratiti na tribinu. Vi kažete samo. U pripremi za razgovor rekli ste da ćete pričati o kultu zločinaca u Srbiji, o mitomaniji, o trovanju omladine. Tako je. Dobro. I jesu li to teme samo u Srbiji? Ima li svega ovoga o čemu ćete vi večeras govoriti i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, i u Simoj. Apsolutno da. Dobro. Apsolutno da, pa kako ne. Pa kako ne, pa vi, kad pogledate kolika je zatrovanost u, recimo, Hrvatskoj, u pojedinim delovima, ovim nezavisnom državom Hrvatskom, Ustašama i tako da, pa to je kataklizm. Kataklizm. A problem je taj što se kroz, ne znam, nastupe pojedinih ovih pevača i šta ja znam, koji potenciraju ovaj pozdrav za dom spremni. To je najgora moguća uvreda
za svakog čoveka, a naročito za svakog Hrvata. A jel govorite vi isto tako kada odete u Zagreb, kada odete u Sarajevo, jel govorite isto tako? 1993. godine. 93. sam imao tribinu u Zagrebu. Prvi put sam, posle od početka rata, stigao u Zagreb. I onda sam na toj tribini počeo govor ovako. Ja sam Nenad Čanak, ja sam bio u ratu, i to u Srpskoj dobrovoljačkoj jedinici, broj 3366/6. Učestvovao sam u operacijama za vreme Vukovarskog, operacija novembar, dakle, 1991. godine, pošto sam bio nasilno mobilisan zbog antiratnih aktivnosti. I ako mislite ću govoriti o Slobodanu Miloševiću, neću. Govorit ću o Franji Tuđmanu. I onome šta je on uradio za to da Vukovar prođe kako je prošao. A to je da se dogovorio s Miloševićem, jer je njemu trebao srušen Vukovar da bi dobio priznanje Hrvatske. Ja nemam nameru da govorim o nekome ko ne može odmah da me uhapsi. Dobro? Tako da, nemojte od mene očekivati da ću ja nekoga da napadam ko ne može odmah da me uhapsi. Evo, recimo, ćemo sada počnemo na tu temu. Da vidimo. Da napadate onoga ko bi mogao da vas uhapsi. Naravno. Pa dobro, napadali ste. Pa onda, jel treba još? Pa tu je cijela priča. Pa tu je cijela priča. Kako je svrha da ja pričam o ne znam, vlastima koje ne mogu da me uhapse tog trenutka? Međutim, ono što tu boli, boli istina koja je iza mojih reči. A ta istina... A koga boli ta istina? Pa evo vam koga boli. Boli Popa Bulovića, koji je isto tako mračni svedok 90-ih, kao što, i to je objavljeno u Večernjim novostima, ko je tamo glavni, ko je urednik u Večernjim novostima? Vučelić, tako je, bravo. E, a ko je prvi komentarisao odmah ujutru? Još se nije boja osušila. Ko? Osuđeni ratni zločinac, Šešelj dr. Vojislav. Pa jel ne vidite o čemu se radi? Da je to ta ista klika iz 90-ih i istih tih krvopija i vampira koji su uništili 90. godine, koji i dalje imaju i to i da pišu i da se slušaju i da su svugde prisutni i da vladaju medijima i da im se može da i dalje lažu i prosipaju otrov koji je koštao milione života. U smislu milione sudbina, a stotine hiljada i života. E, to je ceo problem. Znate? A sada kada pričate o tim događajima iz 90-ih i onoga što je sledilo posle, a vratit ćemo se i na Haški sud i na priču o tome, da li, ako vi, evo, pomenuli ste Šešelja, vi ste 2000-te, ja mislim, je li tako, vi me ispravite, ne mogu sad godine da setim, vi ste tražili da se zabrani rad radikala, Srpske radikalne stranke. Socijalističke partije Srbije, Srpske radikalne stranke, Stranke Srpskog jedinstva i Jugoslovenske levice. I tražili ste lustraciju. Tražili ste vešanje socijalista na Terazijama. Nisam. To ste izmislili sada? Nisam izmislio. To smo našli kad smo... Da vidim. To smo našli. Da vidim. Ne mogu da vam kažem odakle smo sad našli, ali smo našli... Naravno, ne možete da nađete da kažete da što nisam nikad to rekao. Evo, čekajte, sad ću da vam kažem. Ajde. Samo da im da li imamo izvor. Nemate izvor. Nemate jer nisam rekao. I upravo je tu cijela priča u poluistinama koje ljudi uzmu i onda prikazuju kao... Ako kažete i da je poluistina, ona nije došla od nas. Mi smo to našli u medijima i kada se pripremate za temu, vi srčujete i onda nalazite takve stvari. Drugim rečima, kada Šešelj dr. Vojislav, prevarant i kriminalac, uzme moj govor koji sam držao na jednoj televiziji da pokažem koliko je jednostavno pričati to smeće nacionalističko oralno, on to iseče i kroz samo dve nedelje kaže to sam ja dobio od jednog pripadnika UDBE, pa je to Čankov govor iz 1991. godine. I pusti tonski ono što sam govorio uživo. I što je najgore, hiljade ljudi krenu da me pitaju, da me zovu,
šta je ovo? Ja kažem, ljudi, jeste vi normalni, evo vam link da pogledate kad sam govorio pod kojim uslovima. Da pokažem koliko je presmešno, jednostavno biti nacionalista, a koliko je to sada jako kao mnogo srpski ili hrvatski ili bošnjački ili već kako god hoćete. I taj prevarant, Šešelj dr. Vojislav, i dalje se nešto kao računa u kredibilan izvor. Tako su isto izmislili to. Ja sam tražio se neko obesi na Terazijama. Hoćete da vam kažem šta sam rekao? Hoćete da vam kažem? Reste. Bio je miting za fer izbore, zamislite, to je bila i tema, 2000. godine, 24. aprila. Ili je bio 14. aprila. U samom slučaju, u aprilu mesecu. 2000. godine. I ja sam tada rekao da Slobodan Milošević još li jednom ukrade izbore, će mu narod suditi. I da će otići i skopati đubre iz bunkera i obesiti ga o digitalni sat da te razijema. To su moje reči. Dakle, kondicional. Ako kondicional ukrade izbore i tako dalje, tako dalje. A zašto je sve to bilo? Zato što su pre toga za izbore našeg poslanika, odbornika u Skupštini Zrenjanina, Jana Svetlika, kidnapovali predsednicu i vozili ga po ataru da ne bi stigao na sednicu jer je njegov glas trebao da presudi neku stvar. Oni su se bavili kidnapovanjem. To se i danas događa. To se danas događa dok vi i ja pričamo. I onda kad ja kažem, ako još jednom ukrade izbore, da će onda morati, jer onda više nema kud, ako ti kreneš da opstruiraš institucije sistema, izbore kao takve i sve to, onda na kraju više... Onda ne ideš u zatvor nego na digitalni sat da se vešaš. Onda ne ideš u zatvor jer onda dolazi do revolucionarnih promjena. I to je ono na što sam ja upozorio da se ne desi. I onda sam tražio lustraciju i onda je Zoran Đinđić rekao, ajde Nenade, nećeš nikada napraviti demokratiju ako budeš zabranjivao stranke. A moje pitanje je glasilo, po kom tačno kursu su SPS, JUL, radikali i Savezi srpskog jedinstva stranke. Kako po kom kursu? To su stranke koje su tada imale, za kojih je bilo više od pola Srbije. To je bilo udruživanje radi zločinačkog poduhvata. Kome je narod davao podršku? Pa i Hitleru je narod davao podršku pa je napravio holokaust. Pa dobro, ali on je to trpeo iz nekog legitimiteta, nije zato što se njemu tako htelo. Vi branite Hitlera? Ne, ne, nemojte mi ubacivati reči, molim vas, u usta. Za razliku od vas koji to meni stalno radite. Nije. Zaista to mislite? Ne, nego samo govorim do koje mere... Evo, vrlo rado ću vam posle, ću vam naći iz kog je izvora bilo. Izvor je ovaj što vam govorim. Dobro, ja vam verujem. Evo, ja vam verujem. Meni kaže Ivica Dačić, pošto je on odmah kad je DOS pobedio, rekao, evo, Čanak je jutros rekao, dobro jutro Vojvodino, doviđenja dođoši. Kao, sad ćemo da iselimo dođoši. Moja porodica se doselila. Priča glupost. Ali dobro. Ja ga sretnem i pitam, dobro, gospodine Dačiću, da li ste vi sa svim... Tako mu kažete, ne obraćate mu se Ivice. Pa ne, pa kako kada. Ali nije to sad bitno. Pa kolege smo tolke godine u smislu... Zato mi to ne zvuči prirodno, sada mu kažem. Ali, i onda se on meni izvinuo javno zato što je pogrešio. Jednostavno, to nije put. Pa nismo se borili za to da bude gore, nego da bude bolje. A nije moglo da bude bolje ako vi zadržite Vučelića kao u javnom diskursu, Šešelja kao relevantan izvor podataka, ako Irina Bulović piše autorske tekstove, bavići se sam. A je li, gospodine Čanak, je li nama danas bolje ako se svak malo pozivamo na ono što se dešavalo, nikako da tu ostavimo prošlosti za sebe i stalno prizivamo te duhove 90-ih koje svi želimo da zaboravimo i da idemo napred. I možemo li uopšte ako svako malo, tu mislim i na desničare, a i na vas sa ove strane druge, koji stalno se vraćamo, evo, Ratko Mladić, mural, dešavanja radikali 90-ih, pa sad opet ovo što tražite da se izruče, kako zove, Vjerica Radeta i... Dobro, dobro, okej. Kako se zove drugi poslanik, znate li to odlično. Dvoje radikala je sasvim dovoljna definicija. Dobro. Je li nam onda bolje ako mi posle 30 godina svako malo imamo ovo trvenje? Pa to nije trvenje. Pa to nije trvenje. Joj, setio sam. To je nesporazum. To nije trvenje.
Zato što vi, ovo što ste sada ispričali, je najgora moguća stvar za demokratiju ove zemlje. Vi kada stavite u istu ravan dva ekstremizma, a to je bila podmuklost mnogih garnitura do sada. Dobro, ali i vas doživljavaju kao ekstremistu. I vi ste si druge strane, s ove strane ekstremista. Ok. Da nije bilo murala ratnog zločinca osuđenog za genocid Ratka Mladića, da li bismo mi onda to spominjali? Da, ne, ne bi. Ne, ajde sad ne ovako resta. Ako je taj zločinac osuđen, iako je tamo gde mu je mesto, iako je mural stajao 3-4 meseca pre nego što je sve ovo krenulo, dobro. Šta nam onda to govori? Zašto niko se nije bavio muralom 3-4 mjesta i odjednom se svi bavio? Pa nije tačno. Pa nije baš i da nije. Pa nije tačno. Ajde, neko malo sporadično. Evo, sad ću vam ja reći. Pre 10 godina, sad će biti 10 godina, sam ovom rukom, zajedno sa tadašnjim načelnikom policije Stevanom Krstićem u Novom Sadu, krečio murale Ratku Mladiću u Novom Sadu. Pre 10 godina. Dobro, izvinjam se, ja sam mislio na ovaj u Beogradu, o koji je izazvao... Pa jel treba i u Beograda dolazi na kreći murale? Pa evo, naši su aktivisti došli i sad su prekrečili neke tamo ove stvari. Ostavili potpise, naravno se zna koje. A kad niste mogli da prekrečite ili kada se više umorilo krečenje, vi ste okačili, kako se to zove sad? Nije billboard? Baner. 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 Pa da. Šta piše na baneru? Na baneru piše Ratko zločinac i ratni zločinac. Ratko Mladić je ratni zločinac osuđen za genocid. Dobro. I dole nešto sitnim slovima piše. Sitnim slovima piše jebo mu ja mater i njemu i svakome kome je on heroj. Dobro. Potpis na Č. I dobro. A na Č znači neki čovjek. Dobro. Ako taj neki čovjek nije Nenad Čanak, je li to što je čovek taj napisao, tu rečenicu, po šta se to podvodi? Je li to isto jedan vid proste komunikacije? Da ne kažem prostakluka. Prostakluka? Ako to kažete. Ili je to manir, a vi govorite da je to manir ovih protiv kojih se borite i protiv kojih se stalno koškate. Znate što je meni jako slatko? Što, recimo, ja uzmem pre 20 godina, razbijem tablu RTS-a, kada su opet iz Beograda 2001. godine pokušali da, i uspeli, nažalost, da otmu opet televiziju Vojvodine od Skupštine Vojvodine i tako dalje, koja je inače osnivač bila i tako dalje. E, onda sam ja to propratio jednom sočnom psovkom. Onda je pokrenuta akcija 26. oktobra 2001. godine da se ja smenim sa mesta predsjednika Skupštine Vojvodine jer sam opsovao. Pazite, opsovao. Opsovao. Pujb i materina. I to je bio razlog da se pokrene moja smena. Sad je problem što sam rekao jebo ti ja mater i tebi i kome si ti heroj. Odnoseći se na Ratka Mladića koji je to što je, kukavica, bednik, jedan koji je upropastio ovu zemlju time što nije imao snage da... Šta? Jesi napravio svinjariju? Jesi uradio bilo šta? Ja kad sam imao tuču u kafani, dobro? Šta sam uradio? Sutradan sam došao u Skupštinu, vratio mandat. Da ne bude da slučajno neko pomisli da ću se pozvati na imunitet. Za takvu minornu stvar, bez jedne teške telesne povrede. A ovdje dođeš u poziciju da ovaj napravi genocid i onda se beži ko baba za nje, se krije tamo. Pa ga onda upišanog i usranog nose u ćebetu. To je sramota. To je sramota. Da svakoga ko sebe naziva vojnikom i oficirom. Za svakog čovjeka, ne za oficira. Ti treba bre ljude da vodiš, da ginu. A ti ne smeš da prihvatiš odgovornost za ono što si uradio. Dobar dan, ja sam taj, šta imate da mi kažete? Ili ovaj Karadžić. Ajde bre. Dobra, ajde, najobičnija Mladić fukara. Za rešetaka. Najobičnija ajde da... fukara. I pošto je fukara. Ok? Tomasa Mana su velikog rizničara nemačkog jezika dobiti kad dobilo je nagrade i tako da. Pitali jednom prilikom zašto, gospodine Mann, toliko psujete kada govorite o nacistima? A znate koji je bio njegov odgovor? Zato što ta stoka drugi jezik ne razume. I upravo se o tome radi.
Ne bi ja psovao, verujte mi. Moja majka pokojna bi mi oprala usta sa punom da me čuje. Ali je problem taj što dok to ne kažem, jeste vama jasno da je tema, glavna tema, nisu bila velika slova. Ratko Mladić je ratni zločinac osuđen za genocid. Nego mala slova, jebo mu ja mater. E, je li vam jasno dokle je ovo društvo došlo? A dokle će ovo društvo i dalje stići, ako nastavimo i dalje sa tim podelama? I evo, mislite li vi, sad čovek koga pominjete, Ratko Mladić, i sve ovo što ste rekli o njemu je iza rešetaka. I ajde da se više ne vraćamo na njega. Čim prestanu da ga crtaju po ulicama, ja ga više nikad spomenuti neću. Pa dobro, ali čekajte. Pa nema čekajte. Ne, ne, okej. Ko crta Ratka Mladića? Koja je to Srbija? U kom broju je ta Srbija? Pa u tom broju da vi imate, recimo, niz stranaka koje bez ikakvog problema smatraju sve ovo protiv čega se ja bojim. Znači, za njih je Ratko Mladić heroj, za njih je najveće postignuće 20. veka stvaranje srpske države, kako oni to zovu, sa druge strane Drine. Za njih je ujedinjenje srpskih zemalja projekat koji treba da se sprovede. To se nekad zvalo Velika Srbija ili se zvalo ovako, sad se zove skraćena Jugoslavija čak u jednom trenutku. A dobro, ali što sad to? Pa i Albanci imaju takve aspiracije, Albanci s Kosova i stvaranje Velike Albanije i prisjedinjenja sa Albanijom. Jel te, jel vi stvarno mislite... Ne, ja hoću da vas pitam, protiv kog dela se vi Srbije... Koliko je ti... Evo, hoću vam i kažete, 30 godina ste političar, vrlo ste prisutni sa sceni, odlično znate i šta pričate i šta se dešava i šta se radi. Koja je to... Što mislite da odlično znam šta pričam? Pa evo i ovo sve što ste rekli, vi ste rekli zato što... Znam šta pričam. Tako osjećate. Tako je. E, koja je to Srbija koja crta Ratka Mladića? U kom broju je ta Srbija? Ajde, recite nam, u kom je broju ta Srbija što ne priznaje da je zločinac, što crta njegove murale po Novom Sadu, po Beogradu? Koliko je te Srbije? I zašto je, ako ćete mi reći da je ima mnogo, zašto je danas ima mnogo? Zbog toga što, reći ću, da, ima je mnogo. Da, ima je mnogo. Ima je strašno mnogo. Je li to preko 50%? Ja, sigurno. A zašto smo došli do toga da ima toliko? Ko je za to kriv? Sad ću vam reći. Postoji jedna izreka koja je vrlo tačna u politici, a to je da je narod njiva po kojoj ore elita, a žanje potomstvo. I vi kada pogledate transformaciju elite, transformaciju vrednostnog sistema, kada pogledate koliko su devalvirani univerzitetski profesori, ljudi, književnici i tako dalje, i sve se svelo u gledanje kroz prizmu politike, kroz prizmu i to jednog posebnog tipa politike, nešto nacionalno osvešćenog i tako dalje. Što je sve laž. To je laž. To je najjeftiniji način stvaranja kružoka onih koji odlučuju. Ko je Nenad Čanak? Nenad Čanak je izdajnik. Dobro, evo imate to u večernjim novinama, ja mislim da je peta strana. Nenad Čanak je izdajnik. A što vam se stalno lepi ta etiketa? Pa baš zato što je etiketa. Šta će drugo da mi zalepe? Šta će drugo da mi zalepe? Pa ja nisam ništa ukrao, pa da mi zalepe, ja sam lopov. Nisam privatizovao ništa, pa da mi kažu, eto, on je, ne znam, uradio. Za mene ne mogu ništa drugo da kažu. Onda izmisle, kažu, on je izdajnik. Dobro, ajde, fino. Ja sam izdajnik. Čujmo, šta sam izdao? Jesam ja potpisao kapitulaciju na Kosovu? Nisam potpisao Slobodan Milošević. Jesam ja izgubio 5 ratova? Nisam. Ja se borio da ne bude, ko što ih nije trebalo ni biti. Šta sam ja tačno? Koliko je ljudi stradalo od mojih reči? Koliko je kuća izgorelo zbog toga što sam ljude ubeđivao? Samo vi treba da... Patrijarh Pavle, rahmetli koga smo spominjali. Opet je rahmetli. Naravno, govorim zato da bi vas nervirao. Dakle... Pokojni, dakle, Patrijarh Pavle, imate njegove, citat sam dao u tom tekstu koji neće da mi objavi večernje novosti, zašto ih uopšte ne interesuje da se bave novinarstvom, jer to najobičnije propagandno smeće nivoa Folkiše Beobahter. Dobro. E,
ili angrif. Ali pričam o tome zbog sledećeg. Dakle, Patrijarh Pavle je taj isti, o kome svi sada pričaju kao živućan sveću, govorio da Srbi nemaju šta da traže u Hrvatskoj. Da oni ni u kakvoj Hrvatskoj sa Hrvatima ne mogu da žive. Tačka. Taj isti Patrijarh Pavle. Taj isti Patrijarh Pavle lomio pogaču sa istim tim Karadžićem i Mladićem. Evo, idite na net i pogledajte Patrijarh Pavle, Karadžić, Mladić. Fotografije imate. Dobro, sve i da je tako, ako provim, kad je lomio? Kako? Pa nije sve i da je tako, nego je tako. Pa ne može biti... Ja sam se malo preogradio oko ovoga da ste rekli vešanje socijalista. Nema ograde, jer svako može da pogleda. Jasno, a kad je to bilo? Kada je bilo? Da, vrlo je bitno. Pa dok je gorelo Sarajevo je bilo. Tad je bilo. Jer ta priča da kao to se dešavalo nešto, niko nije znao, to jednostavno nije tačno. Evo, ne mogu sad, jako je dugačak ovaj intervju Irineja Bulovića, gde on govori upravo to o kome vi pričate da to nije tačno. Pa kad laže. I da je upravo Pavle pozivao na smirivanje svih tenzija, da je on proveo ceo život i u Prizrenu, u manastiru, i da je bio vrlo blizak i da je to najbolja osoba koju je poznavao, koju su poštovali i Turci, Arbanasi, Albanci, da je on sam išao i presretale su ga OVK, ali se niko nije usudio iz tog poštovanja da mu naudi. Pa dobro, pa šta? Ali su zato isti ti koji su tamo čuvali red u ime, ne znam, nekih drugih, ubili Fehmija Aganija, koji je se pobunio što su hteli da streljaju jednog momka u autobusu kojim se on vozio. Recimo. Nisu hteli da ubiju. Također niko nije hteo da ubije ni Patrijarha Porfirija na Cetinju 5. septembra. Niko nije hteo da ga ubije. Pa i to vam neće veliki broj ljudi poverovati. Pa naravno da neće, zato što je čitava priča ta. Pa pazite, uvek se populizam zasniva na neprijateljima. Uvek je na neprijatelj. Pa znaš šta bismo radili da nemamo neprijatelja? Dobro, ali i vi stalno imate neprijatelje. Znači, vi težite populizmu. I vi stalno se borite protiv nekoga. Protiv koga? Pa gospodine. Ajde, protiv koga, tačno. Ajde, taksativno. Nenade Čanak, ti si protiv, dve tačke. Pa evo, jeste se borili protiv radikala, jeste se borili protiv, i sami ste malo pre rekli, jeste sad borite protiv desničara. Jel primećujete šta ste sada rekli? Odlično. Odlično. Vi ste sada rekli da se ja borim protiv određenih političkih opcija. Dakle, neprijatelji su mi političke opcije koje se zaglažu za stvari koje su štetne za moj narod. A oni misle da ste vi anti-Srbin i da vi još veću štetu nanosite svom narodu. A oni imaju problem sa čitavim narodima. Nije za njih su svi Hrvati. Ustaše, svi Bošnjaci. A vi imate sa sopstvenim? Nemam ja sa sopstvenim narodom nikakav problem. Pa hoćete da mi kažete da su radikali moj sopstveni narod? Pa jesu, kako jesu. Ne. Pa ne, pa sad. Molim? Radikali, pa nemojte tako, pa radikali, socijalisti, kako se zovu, naprednjaci, Vulinovi, demokrasi, sve to je narod. Su šta? To je vaš narod, to je moj vaš narod. E, vidite, tu vi grešite. Oni, kada si Hrvat, Srbin, Slovak, Rumun, Albanac ili bilo šta tako, to nisi birao. A da budeš radikal ili socijalista, ili već bilo šta tako, si birao. Ili, kako za vas kažu, autonomaš. To sam ja birao. Dobro, i kako vas još nazivaju? Izdajnik. Pa dobro, to je sad drugo. Pa ne znam. To je druga kolona. Debeli? Pa ne znam kako me nazivaju, otkud znam. Antisrbin. Antisrbin, bravo. U čemu se moje antisrpstvo ogleda? Pa to vam govore svakog dana. Pa naravno da mi govore. Ali ponavljam, ta antisrpstvo, čime dokazuju? Od njihovog prosrpstva Srba je sve manje i žive sve gore, u sve manjoj državi. Od mog antisrpstva, svugde gde kažu da imaju neprijatelje, postoji mogućnost mostova preko kojih može da se napravi dobar zajednički život na to prostora koliko imamo na Balkanu. Dobro. I sad, izvinjam se, ko je sad tu antisrbin? Pa koga god su radikali branili, mu izgorela kuća. Koga god. Pa kažite mi šta su oni odbranili. Mante vi branio.
Mi kad smo polagali zakletvu u JNA, zaklinjam se da ću braniti i odbraniti. Znači, ne samo braniti. Braniti je ne. Nego braniti i odbraniti. Ovi svi brane i onda jedan put ne odbrane. Šta smo onda odbranili u ratovima tih 90-ih? I je li taj Haški tribunal politički sud ili je sud koji je trebao sada svojim presudama da dovede do pomirenja? Ja sam bio protiv Haškog tribunala od samog početka. U to što sam ja bio uveren da bi bilo mnogo zdravije i za Srbiju i za čitav region da to rade domaći sudovi. Da domaći sudovi sude. Međutim, nije bilo mogućnosti zbog hiljadu razloga, to je za potpuno posebnu emisiju. A mogu vam o tome puno pričati. Da, nećemo. Ali, biće posebno. Poenta je ta da, pošto nije moguće bilo da se tako nešto napravi, onda je Haški tribunal to uradio. Haški tribunal se iskompromitovao na hiljadu načina. Na hiljadu načina. Evo da ću vam jedan primjer. Sad kad sam bio u Bosni, pošto sam pozvan na jedan skup antifašista, pošto je obnovljena jedna spomen kosturnica u Busovači, jedan entuzijasta Jasmin Halilović je svojim sredstvima obnovio spomen kosturnicu 143 poginula borca za antifašiste i tako dalje. I tamo sam bio. I onda su mi pričali ljudi tamo da recimo su sa terena dobili informacije da je recimo Naser Orić u nekim svojim akcijama, citirat ću, pobio sve do mrava. Sve. Da ne bi bilo svedoka. Sve. I gde je sad Naser Orić? Ne, niste me razumeli. Ne. Ja samo govorim da ja nemam šta. Meni su to ljudi tamo rekli. Dobro. Haški tribunal nije našao dovoljno dokaza i Naser Orić nije za takve stvari osuđen. I taj Hag nije uspeo u misiji pomirenja, u regionu nema. Sad dolazimo do moje poente. To što je Naser Orić zločinac ne znači da Ratko Mladić nije zločinac. I tu je cela priča. Pa dobro, to je očigledno logično. Što sad to... Ne. Pa nije. Zašto? U toj stalnoj polarizaciji, isto kao što ste sada napravili jednu potpuno nelogičnu grešku, nazivajući radikale i socijaliste mojim narodom, to nema nikakve veze sa narodom. Oni su politička organizacija koja se za nešto zalaže. Ko je prvi stigao u koncentracione logore Trećeg Rajha? Tih 20%. Ko je prvi stigao u koncentracione logore Trećeg Rajha? Ko? Nemci. Nemci antifašisti. Iako su njihov narod je bio u SS jedinica. Pričamo već sat vremena. Imam još dva pitanja za vas. Prvo. Stalno se stiče utisak da vi delite, aj tako da kažem, ako je to žargonski, neke packe. Vi stalno držite nekome lekciju. I onda se pitaju na osnovu čega vi to radite. Kolika je vaša podrška u narodu? I zašto je tolika? Evo, 2020. izbori, Vojvođanski front osvojio u 6 mandata Skupština grada Novog Sada, 4,98%, u Vojvođanskoj, ne, ili je to u Vojvođanskoj skupštini, u Novom Sadu imate 3 mandata, odnosno 3,43%, što je 6.300 glasova. U Srbiji, Ujedinjena demokratska Srbija osvojili 30.591 glas, što je 0,95%. Da. Pa? Šta vam daje za pravo da stalno držite lekcije i stalno, kako kažu, packe nekome delite, spočitavate? Jel vi to mene pitate otkuda mi pravo da govorim kada ljudi ne glasaju za ono što govorim? Jel to ideja? Ne, nego odakle vam pravo da napadate sve ono što je suprotno od vas. Ne. Ne napadam ja... Ne isto mišljenike, ko nema istu politiku kao vi, ko se ne zalaže za isto. Vidite ovako. Imate vi kola? Da. Vodite ih od automehaničara? Kad treba. Je li tako? Pa mora se. Ok. Koliko podrške u narodu ima vaš automehaničar? Što bi on imao? Pa nije se nikad... Što bi imao? Pa upravo vam o tome govorim. Kada govorimo o stvarima koje su elementarne političke činjenice, onda tu nije bitna podrška. Ja govorim kao čovek koji je u politiku ušao zbog svojih ubeđenja, koje su se na moju užasnu žalost
pokazala kao tačno. Jer bi ja bio oduševljen da grešim. Ali do sada nisam pogrešio ni u čemu. I tu je problem. 1993. godine sam napisao knjigu Ratovi tek dolaze, 1993. godine. Gde sam 1993. godine napisao rušenje svih mostova oko Novog Sada i šta će dalje da se događa. To je bilo 1993. godine. 1999. godine se sve to dogodilo. Svi su mislili da se šalim. Jeste čitali moju knjigu Ratovi tek dolaze? Pa pogledajte. Jel znate da je 1914. godine Carnegie fondacija za mir napravila izveštaj koji se zove Uzroci balkanskih ratova? U kome jasno, postoji jedna mapa koju vam predlažem da pogledate. Dobro. Ta mapa je mapa svih velikodržavnih tendencija na Balkanu. E, smo završili s tim ratovima. Samo da završim. Svih velikodržavnih ideja. I komentar glasi. Na Balkanu ne može biti mira zato i dotle dok ni jedna stopa zemlje nije da na nju ne pretenduju bar dve i više država. Upravo je tu cela priča. Svaka velikodržavna tendencija, svaka velikodržavna ideja, i srpska, i hrvatska, i albanska, i svaka vodi u rat. Svaka. Što znači nismo završili s ratovima prema vašeg? Nije gotovo. Nije gotovo. Znate kada će biti gotovo? Znate kada će biti gotovo? Kada Quo Vadis Aida bude emitovana na državnoj televiziji. Nemam vremena da otvorim sad tu priču, iako je vrlo zanimljiva i zaslužuje svu pažnju. Za kraj, šta je državni interes Srbije danas oko koga se može postići konsenzus? Državni interes Srbije je prvo i pre svega dobar odnos sa susedima, pomirenje sa... Ružna izraz pomirenje. To je toliko i ofucano da neću da ga spominjem. A što tako lepo zvuči ta reč? Pomiriti se. Pa baš zato što lepo zvuči. Zato što ispada kao da su se ljudi svađali. A nisu se svađali, nego smo svi zajedno bili žrtve jedne monstruozne politike koja je imala surabodnike iz Beograda, koja je imala surabodnike i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u Ljubljani naročito. A dobro, imala je svuda u tih šest republika i dve pokrajine. Naravno, i to kad tako se pogleda, onda tek dobijate pravu sliku. Državni interes, nacionalni interes srpski je, da ga svedemo na vest, da ljudi žive u miru, da Srbija živi u miru i da ljudi ostaju ovde. To je trenutno najveći interes. Je li interes sačuvati Kosovo? Pa kako da sačuvate nešto što već nije vaše? Pa dobro, ali nije ni skroz njihovo. Znate šta je to što vi mene sad pitate? Vi mene pokušavate da dovedete u poziciju da ako ne kažem da je Kosovo u Srbiji, da sam ja onda izdajnik. A ja vam kažem, Kosovo, samo moment, a Kosovo nije u Srbiji, Kosovo je izgubljeno ratom, kao što je 1912. dobijeno ratom, tako znači izgubljeno ratom, i to isto Kosovo. Sada vi imate kompletnu ideju među građanima Srbije da ko kaže da Kosovo nije u Srbiji, taj ometa naše napore. Koje napore da se nešto iscenka? Neću to da vas pitam, neću to da vam nametnem, nego hoću da vas pitam za kraj da mi kažete, dobro, ko će to biti spreman da kaže, potpiše ovo što ste vi sad rekli? I treba li se odreći dela svoje teritorije? Kako odreći, brate, kada je izgubljen ratom? O čemu vi pričate? Ne. To što vi pričate i kako stoje stvari u praksi, to smo vrlo svesni. Ali još uvek... Jeste li svesni? Jesam. Još uvek nije sve gotovo. Kosovo nije priznato od strane pet članica Evropske unije. E vi stvarno to verujete? Pa šta verujem? Pa tako su se izjasnili Slovačka, Španija... Što pričate? Pa je vama jasno. Evo vam, Ustav iz... Dobro, ali mislite da će Španija priznati Kosovo? Samo je. Ustav iz 2007. godine, je li tako? Ima u preambuli da je Kosovo i tako dalje, neotuđivi deo Srbije i tako dalje. I da će status Kosova biti uređen posebnim zakonom. Je li tako? Da. Kako glasi taj zakon? On ne znam sad tačno, ako recite vi. Ja ću vam reći. To bolje znate. Nikako. Zato što nije donet. Od 2007. godine, 14 godina, niko nije napravio taj zakon, zato što svi znaju da je to priča za malu decu. Niko se nije dao truda.
Ajde sutra da ih se Kosovo... Ali vidite vi sad i da Brisel, da Evropska unija nije baš toliko po tom pitanju. Promenile su se neke... Evo, recite mi... Čekajte. Jesu li se promenile neke stvari? Vidite, ni Brisel više ne insistira na tome toliko. I nekako stiče se utisak da svima odgovara ovaj status ovakav kakav jeste. I zašto bi sad bilo koji Srbije žurio da se odrekne dela svoje teritorije i formalno da ga da na tacni? Zašto? Pa ne govori... Ako ga nije pet zemalja Evropske unije priznalo... Jeste vi šalite samo? Ne, nimalo. Pa poenta je jednostavna, čoveče. Šta je poenta? Cela priča je u tome da se nešto još istrguje. Nisu priznali ovi, pa ćemo mi zatezati, onda možda dobijemo još nešto i tako dalje. Gospodine Čanak, pa sve ide tako, pa zašto da se ne istrguje? Zašto da date nešto skroz ako možete za to nešto dobijete? Nemam ja primjer, nek trguju koliko hoće, ali me neće naterati da učestvujem u lagariji. Da me razumete? Dobro, znači to nije interes oko koga bi se postigao konsenzus, oko koga bi se i vi saglasili. Da lažem. Ne da lažete, nego da se odrekne Srbija dela svoje teritorije. Ma kako je odricanje dela teritorije bi značilo sada da recimo neko daleko bilo kaže e sad vi treba da predate Sandžak ili treba da predate sever Bačke ili nešto tako. To je odricanje dela teritorije. Ovo što je izgubljeno ratom čoveče, Kumanovski sporazum je bila kapitulacija. O čemu bi pričao? Pa ne vidite koja je to manipulacija. Pa vi imate sada da ovi desničari... Dobro, treba istrajati da se formira zajednica srpskih opština. Nek se istrajava na čemu god hoćete. Ne, recite mi, jel treba? Evo šta kažete oko toga? Jel treba? Ako ste pomenuli trgovinu malo pre, i dajte da uzmemo šta se može uzeti, pošto kod vas formulacija u ovom slučaju da sačuvamo nije adekvatna. Pa ne možete sačuvati kad nije tvoje. To vam i kažem. Vi kažete da nije. Zajedno srpske opštine, važi. Dobro. Je li treba ZSO da se formira? Je li to deo te trgovine? Pazite, vi mene sada pitate... Na koji insistira i Brisel? Izvinite, odgovorite. Vi mene sada pitate stvari koje su vezane za dogovore koje su već napravljene. Dogovori koji su napravljeni moraju biti sprovedeni. I tu nema nedužnih. I tu ja ne stojim uopšte na stanovištu da je vlada u Prištini na bilo koji način kao da oni su sad, ne znam, sveci, a sad zla Srbija ih maltretira. Neće to baš tako biti. Neće to baš tako biti. Imaju oni svoje stvari. Kad sam razgovarao sa premijerom Kurtijem, sam dobio jednu priču o, ne znam, situaciji sa putem. To kad ste razgovarali na Vidovdan ili neki drugi razgovor? Pa nije bio Vidovdan tada. To je bio uoči Vidovdana. Uoči Vidovdana. Nije bio 28. juna. Ja mislim da nije bio. A možda i jeste. Nije važno. Ja mislim da jeste. Pa onda jeste. Mislim, to mi ne znači ništa. Zato što sam pre toga, ako je bio 28. juna, onda sam prvo išao da položim venac na Gazimestan. I bio prvi koji je to uradio. Interesantno, jedini od političara iz Srbije. Ali nije sad to važno. Hoću da kažem drugo. Video sam tamo da sa jedne strane od Kurtija sam dobio jednu priču o problemu puta pored Dečana. Kad sam otišao u Dečan, sam video da je to jedna potpuno druga priča i da to su stvari koje su mnogo komplikovanije nego što izgledaju ovako ospolja. I da tu imate i frakcije u crkvi i frakcije u ne znam, vladi i Kosova i tako dalje, tako dalje. U svakom slučaju, ništa tu nije tako jednostavno. Ako je napravljen dogovor da se pravi zajednica srpskih opština, da se pravi, nema tu šta. Ako ste dogovorili, tako postupite. Ali, kako da vam kažem, postupajte. A ovako, kada odgovara svima... Čekajte, pa evo sve vreme i Srbija insistira, Beograd insistira na zajednici srpskih opština, čak i Brisel na tome insistira. Pa? Pa dobro, valjda... Malo pre ste pominjali pritisak. Ako nema konstantnog pritiska... To je način da se neke stvari... A pritisak je to da ja treba da kažem da nećemo se odreknemo teritorije koje smo već izgubili ratom. Je li tako da željavate da vas pritiskam sad da to kažete? Pa da. E, ja vas pitam šta je državni interes Srbije oko koga se može postići konsenzus? I vi ste mi samo rekli pomirenje. Nije dobar izraz. Nije dobar izraz. Jer pomirenje bi značilo da su se ljudi svađali, a nisu. Ajde taksativno mi navedite ako imate još sat i deset pričamo. Evo, taksativno. Srbiji je potreban ekonomski razvoj održivi,
potrebno je zadržati populaciju i povećati je, ali ne time što će se ograničiti abortus ili time što će se, ne znam, ukinuti mogućnost izlaska iz zemlje, nego time što će se Srbiju učiniti boljom zemljom za život. Da bi se učinila boljom zemljom za život, ljudi moraju da osete da imaju perspektivu. Nije ljudima problem da žive loše, navikli su. Ali nisu navikli da nemaju perspektivu. Mnogo se gore živjelo za vreme Slobodana Miloševića. Ali su ljudi videli da ako on... Je li sada bolje ili gore nego 2011? Zavisi u kom smislu. U ovom što ste sad pričali. Zavisi u kom smislu. Pazite, od 2011. do danas se pojavio jedan monstrum politički na planeti koji se zove iliberalna demokratija. Iliberalna demokratija, ideja ekonomskog razvoja bez demokratske podrške političke, je ono što imate u Kini, imate to u Mađarskoj. Ali imamo mi više para u novčaniku, manjte me liberala sad. Je li se bolje živi ili se ne živi? Ovaj ekonomski razvoj koji pominjete. Je li manja nezaposlenost? Imamo li više para? Je li nam veća prosečna primanja? Jesu li ili nisu? Šta vi kažete? Sigurno su veće primanje. Sigurno. To uopšte nije sporno. Jedno ne znam da li je veća kupovna moć. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam.